Mladen Bojić Brča koji je odavde otišao u Banja Luku, zatim Joco Stokić, Radoslav Prljeta i... Kako nije sudio po ovoj strani nikak išao? Listina za vodoinstalatiranje. Nije, kaže, evo ga, kaže, dole. Još mu priča kako je nešto i obio, onda Uj! ajde to. Aha! Uj, se ne pijate s tim posljedom.